kada smo pravili analizu u junu, znači to je naša šestomesečna analiza, mi smo videli da u određenim kategorijama ima određenih povećanja, naročito kažem prijava za nasilje, tu je broj prijava povećan. Što se tiče novčane socijalne pomoći, jednokratnih pomoći, tu smo imali 1039, ja mislim, porodica koji su u junu bili nosioci prava na novčanu socijalnu pomoć, a broj jednokratnih pomoći jeste povećan u delu jednokratnih davanja koja su zadovoljavala potrebe zdravstvenih nekih intervencija, odnosno zdravstvenog stanja naših korisnika u ovoj godini, kažem, nekako jednokratne pomoći u tom delu dominiraju. Što se tiče letnjeg perioda, mi se sada, tu su redovne aktivnosti, znači izdavanje onih uverenja koja jesu za pripremu za školu i negde i mi se pripremamo za septembar i jesen, kada ćemo verovatno možda i pokrenuti još neke aktivnosti koje smo eto negde mislili da, da pripremimo i pokrenemo. Tako da sada u ovom periodu je, kažemo, da, radimo, ne radimo skraćeno, radimo normalno, funkcionišemo normalno, jeste da imamo manji broj, s obzirom zbog odmora imamo manji broj, znači, stručnih radnika koji koriste odmor, ali to ne smeta da svi zahtevi budu rešeni na vreme i da budu, znači, da korisnici jednostavno ne trpe nikakva zakašnjenja. U kom delu ima povećanog broja prijava? U delu porodičnog nasilja, u delu zahteva za korišćenje novčane socijalne pomoći? U delu porodičnog, prijava za porodično nasilje ima povećanja, tu je određen broj povećanog broja prijava u odnosu na prethodni period, na prethodnu godinu. A u delu, kažem, jednokratnih novčanih pomoći ima povećanja u odnosu na davanja za, odnosno korišćenje jednokratnih novčanih pomoći za lekove, lečenje, korišćenje, kažem, zdravstvene zaštite, tu vidimo određen broj, a ostale aktivnosti, kažem, nismo analizirali, s obzirom da je ovo bilo negde i očigledno, a do kraja godine, znači, napravit ćemo jednu analizu tamo u devetom mesecu i, kažem, finalni izveštaj ide na kraju godine.